Ljudi podigli zid, ti migranti, znate, ti ljudi imaju oči, imaju mozak. Oni sami gledaju gde će, šta će i kako najbolje se snađu. Kao što mi je odvratna ova antimigrantska politika u Srbiji, odvratna mi je ova fašistička politika, ovo sa prelivanjem čaša što sam u međuvremenu i pogledao, odvratno to kao imamo patrole koje će da imaš patrole. Da, imamo čistu vodu koju će oni da zamute. E bre, đubre fašističko, smirite se bre više sa tim. Srbija nikad nije bila fašistička zemlja. U Srbiji Ljotićevci i fašisti nikada nisu bili većine i nikada neće biti. Sad smo prešli na domaći politički teren. Nemamo problema nikakvih. Pustite naše državne organe da rade taj posao.